Pa, imali smo reprizu, bar u delu govora koji smo već slušali na prethodnim sednicama, to jednostavno mora da bude kao pokvarena ploča, pošto počeo da studira čovek u vreme kad su još ploče slušane, pa se kao pokvarena ploča i ponaša. Nije još diplomirao, a nije savladao ni terminologiju ovde u Skupštini. Dakle, kad vam pišu te govore, ajde da se izrazim tako da me razumete, update-ujte to. Update-ujte to i ne možete da pričate o nacrtu zakona, jer ovde pred nas ne dolaze nacrti zakona, nego predlozi zakona. Pa bakar savladajte tu terminologiju, ako je moguće, ako možete. Prošli put ste pokušali da razumete, da nam objasnite kako to poslanici koji su tražili smenu ministra ne brane tog ministra, sada ne znate da li je nacrt ili predlog zakona i to je stvarno smešno. O obrazovanju nam ponovo držite predavanje vi. Najče 4 godine. A šta je sledeće? Da nam ovaj drži predavanje o zaštiti pasa. Je li to sledeće? Ili onaj, ili ćuta o tome da je alkohol štetan. Je li to sledeće? Je li to treba da doživimo ovde, pa da imamo potpunu komediju? Zaduženje. Ajde da pokušam da objasnim, da razume, jednom sam to već radio, ali izgleda nije pazio na času. Ajde ponovit ću. Ako zarađujete 500 dinara i dužni ste 250 dinara, to vam je 50% od onoga što zarađujete. Polako, da razumeš, ajde, kaže polako, ne razume ovako brzo kad pričam. Ajde. Samo lakše malo. Znači, bez vikanja. Zarađujete 500 dinara, a dužni ste 250 dinara. To znači da ste zaduženi sa 50%. Jeste me to razumeli? To ste ukačili. E sad, ako zarađujete 1000 dinara, a zaduženi ste 300 dinara posle toga, to znači da vam je u nominalnom iznosu taj dug porastao za 20%, ali ste suštinski manje zaduženi, jer zarađujete 1000. I to vam je 30% duga. Jeste ukačili sa to? Jel treba da vam pošaljem grafikon da to razumete? I na kraju samo. Kaže, ide prug, išao je voz, kaže, 2 sata do Subotice, koliko ide sad? A nula. Sad ne ide uopšte. Rekonstruišemo prugu i dolazit će se u Subotice za sat vremena, to će biti brza pruga kao ova od Beograda do Novog Sada. Ajde, raspitajte se malo o zemlji u kojoj živimo, nije Srbija, krug dvojke, gospodo Patkice. Hvala.